na konkursu radosnog detinjstva za upis u vrtiće. Do sada se prijavilo više od 3000 roditelja. Zahtev je lično predala 1850 ljudi, a elektronski je konkurisalo njih 1200. Ovo je prva godina da je uvedena ova opcija na internetu i postoji dvostruke prijave, i lično i elektronski. Nema potrebe ako je roditelj podneo elektronski i kad dobije taj EGN broj, to znači da je prijavu podneo sigurno. Onog momenta kada mi damo delovodni broj, tada će roditelji dobiti potvrdu gde piše da su podneli sa tim i tim zahtevom. Malo se roditelji, kažem, pribojavaju, mi tek to kad krenemo da unosimo, onda vidimo zapravo da su doneli lično ili nazovu telefonom i kažu, pa mi smo sad predali elektronski, kada sad treba da donesemo potvrde? Ne trebaju potvrde ako ste već predali elektronski, jer to već postoji, sve je povezano. Matičari, PIO fond, mi dobijemo takvu potvrdu kao da ste podneli i lično. Rezultati konkursa će biti objavljeni 2. jula. Biće na vratima vrtića primarno koji su roditelji podneli, a moći će da se vidi na sajtu. E sada, otprilike je to isti broj. Najviše neka praksa je pokazala, najviše poslednjeg dana se preda, tako da mi u sredu očekujemo da ćemo, baš da mogu sada kažem tačan broj, ali mislim da ćemo u sredu najviše zaprimiti zahteve. Šalter sala radosnog detinjstva radi od 8 do 14 sati. U sredu 9. maja, kada je poslednji dan prijave, sala će raditi produženo do 17 sati.